Ja vas opterećuje toliki materijal za karikaturu, pa da prosto ne znate šta biste pre nacrtali ili to je to tačno, pogoduje? To je tačno, naravno da me opterećuje. Znate, mislim, to ima toliko karikatura, odnosno materijala za karikaturu, da ja u tome ne uskudevam. Treba samo izabrati najveću glupost i to komentarisati. Te gluposti su toliko same po sebi karikature i mislim toliko su smešne da ja neki put nisam u stanju da prevaziđem to. Jer to je samo po sebi karikatura i sad ja da dodajem još nešto od ozgo nisam u stanju. Tako da izaberem neku manju temu tako da bi se snašao i da bi napravio karikaturu za sutra.